Lea, ti si večeras na mesto Dare Bubamare, se osjećaš kao Dara Bubamara? Ne, ja se uvek osjećam kao neko ko je ovde da pomogne, podrži mlade ljude i da pobedim, da proglasimo pobednika, to je najvažnije, da imamo dobro raspoloženje, a daleko od toga da sam kao Dara Bubamara, prvo zato što nisam pevačica, nemam dobar sluh kao ona, ovde sam samo žiri iz nekog drugog ugla. Dobro, ali moraš da priznaš da nekako su možda novinari kompetentni i da donesu odluku o tome ko može da bude zvezda, jer sa tim će kasnije i da rade. Pa nema pravila. Neko se ili rodi kao zvezda ili ne rodi. Naše ocene i procene neki put su potpuno pogrešne. Nekoga od koga očekujemo da postane zvezda možda ništa u životu ne uradi i obratno. Tako da smo mi samo deo show programa, a oni su sve na njima. Kako si se osjećala kad su te pozvali da budeš deo ovog žirija i večeras? Pa ja sam deo ove kuće već 15 godina, tako da je ovo moja radna obaveza i moje veliko zadovoljstvo. Ti si već bila u jednom žiriju, sećamo se kad su bile Zvezde Granda, tako da imaš iskustvo. Na koji način ćeš onda večeras da slušaš ili da gledaš? Da podržavam sve na mlađima, želim im puno sreće i želim da posle ove večeri svi naprave dobre karijere. Tako da, to je sve od mene.